cilj ovoga današnjeg sastanka je našeg okružnog odbora u Pirotu je da se naši članovi upoznaju sa predlogom izmena zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, šta će biti novo u tom zakonu, naravno, kad bude usvojen, i da porazgovaramo malo o tome šta će se desiti ako naša država istraje na tome da se promeni sistem finansiranja, da se krene sa sistemom finansiranja po učeniku, kako se to kaže, per capita. To je, znači, glavni cilj, zato što dosta je nepoznanica oko tog načina finansiranja. Naša vlada, ministarstvo prosto nisu se potrudili da zaposlene upoznaju šta ih čeka ako se taj sistem promeni, i mi hoćemo da malo o tome porazgovaramo, da kažemo kakva su iskustva u Bugarskoj, u Rumuniji, kad je taj sistem primenjen, i da praktično da kažemo ljudima šta ih čeka, da budu spremni ako treba i na neku akciju povodom toga. Sem toga, ministarstvo prosvete hoće da opravda to što su oni uzeli neki kredit kod Svetske banke, nekih 20 miliona koji će naši poreski obveznici da vraćaju, znači nisu to dobili za džabe. I sada, pošto ništa 3 godine nisu uradili, oni sad hoće na brzaka da opravdaju te pare koje su potrošene, koje je neko sigurno uzeo za kakve projekte od kojih mi ne vidimo nikakve fajde, čak i ne znamo ko su ti nosioci tih projekata, i sad hoće da se opravdaju pred verovatno tim Svetskom bankom ili šta ja znam pred kim, i guraju i dalje tu izmenu sistema finansiranja, iako smo se skoro dogovorili pre nekoliko dana kad smo razgovarali o izmenama zakona sa pomoćnikom ministra Zoranom Kostićem da se zastane sa tim sistemom, da se sačeka par godina. Oni vjerovatno po odluci samog ministra nastavljaju da to guraju, kažem, potpuno je nepripremljeno, niko ništa ne zna kako će to funkcioniše, a od sledeće godine, od 2014. treba da se već startuje. Pa šta su radili 3 godine, zar za 3 godine nisu mogli da prouče to kako funkcioniše, da pokupe razne iskustva? Danas sve možete da nađete na internetu, ne morate da putujete u Švedsku, u Finsku ili ne znam, u Bugarsku, u Rumuniju, možete sve podatke da nađete na internetu, imaju oni tamo neko međunarodno odeljenje, šta rade ti ljudi, kako već nismo mogli da sagledaju dobre i loše strane tog sistema. Jednostavno, pare su uzete, pare su potrošene, a mi ne znamo ni ko je to učestvovao u svemu tome, jednostavno samo znamo da će od sledeće godine doći do te promene, i prosto moramo da upozorimo sve zaposlene šta će da im se desi. Znači, nije normalno da sindikati ne budu uključeni u neku operaciju koja ima veze sa zaposlenima, pa mi zbog toga postojimo. Ne mogu oni da rade iza leđa sindikata i da onda izađu i da obilaze Srbiju, drže neke javne tribine, pozovu tamo par ljudi koji klimaju glavom i kao shvatili su o čemu se radi, niko nema pojma šta će sve da se desi. Dakle, situacija je jako loša, oni su uporni da to urade i mi moramo na tome da se suprotstavimo.